gledalci, dobar dan. Želim vam dobrodošlicu u najnoviju premijeru. Naredni minuti rezervisani su za najaktuelnije priče iz sveta poznatih zabeležene oštrim okom našeg objektiva. Za danas pripremili smo vam ove. Rada Manojlović progovorila o Milanu Stankoviću. Ovo je prvi put da ja ništa ne znam o njemu. Družili smo se sa ovim poznatim mamama. Nisam bila na tribinama, nije mi muž dozvolio. Kaže, neću da mi se ćerka rodi u Nemačkoj. Ovo je jedno bilo na drugoj televiziji, bila vremenska prognoza i on viče mama, mama. Rekao, pa ne radi mama na svim televizijama. Lena Kovačević iskreno o gubitku majke. Sa tim nekakvim njenim odlaskom, činjenica je da se moj život promenio toliko da nekako postaneš surovo iskren. Više nemaš potrebu da ništa uređuješ i možda, nemoj me pogrešno shvatiti, ulepšavaš. Ona pravi odličnu atmosferu gdje god da se pojavi. Komplimenti na račun njenog izgleda također ne izostaju, ali kako nam je otkrila, nikako da stignu od onog pravog. Rada Manojlović, od kako se njen bivši partner i kolega povukao iz javnosti, jedina je znala da nam kaže gde i šta radi Milan Stanković. Evo što nam je ovoga puta otkrila. Kada je u pitanju Rada Manojlović, osim o njenoj muzici, neretko se govori o njenoj liniji, koju je, čini se, dovela do savršenstva. Mora. Ja volim isto da jedem kao i svi, kao i sav normalan narod, ali negde sam devica u horoskopu, pa znam da i to jedno kilo, dva viška ume da ode na 3, 4, 5. Kilo gore. Ali ne, ume to da ode dalje, pa se ja zaustavljam na vreme. Da njeno telo nije ostalo neopaženo ni od strane jačeg pola i zato ne čudi što zanosna plavuša godinama mami uzdahje dok komplimenti ne izostaju. No ipak ne dolaze uvek od onog od koga Rada priželjkuje. Meni su stvarno javili penzioneri na ovalili. Pa vidi li izjavu? Nije, pa ne čitaju. Ili vidi se na Twitteru, ja sam rekla sportista u penziji. A sportista idu u penziju kad? Pa su 30 nešto. Pa ja se izvinjavam, čitajte molim vas, znači meni treba jedan fizički spreman mlad muškarac. Fizički spreman da isprati tvoje ove aplikate. Da, ne, meni se u inbox javljaju 65+, mislim, poštovanje svim, ali stvarno što kaže Miljana, veže, svaka čast Božiću, svaka čast, šta ja imam od praznika, mislim. Dakle, još uvek čeka da je poruka stigne od onog pravog. Do tada na ljubavnom planu pevačica solira, dok se neretko govori i o njenim bivšim partnerima, među kojima i Milan Stanković, koji je svoj život povukao daleko od očiju javnosti i krenuo putem religije. Milanov postupak zaintrigirao je javnost, dok Manojlovićeva nije krila da je sve ovo vreme u kontaktu sa njim i da je čak učestvovao u procesu stvaranja njenog novog albuma. Zato nismo mogli, a da je ne pitamo, kako je on? Mediji. Ništa ne znam o njemu. Ovo je prvi put da ja ništa ne znam o njemu. Zašto? Ne želiš ili ga to nema? Nema čoveka, mislim. Zovi ga, ne. Neki duet, da? Nema ga, ne. Nema ga. Pišem mu tako po 5 dana, kulira, ne ulazi poruke. Milan i Rada upoznali su se na bini najgledanijeg regionalnog muzičkog takmičenja Zvezde Granda, dok su već na samom početku postali omiljeni među publikom, ali ne i među starijim kolegama. Kad smo se mi pojavili, ja se sećam, to je bio presek estrade. Ne postoji starija, da kažem, neka od te garde, malo starih pevačica. Svaka je imala neki komentar kao, jao, kad je to bilo, to u naše vreme nije bilo, pa kako oni sada koštaju isto kao i mi. Nikad ne želim da budem to i samo sam sebi rekla da je smena generacije normalna i hvala dragom Bogu da sam ja i dalje tu. Biti zahvalan za ono gde si i šta si i ne gledati tuđa posla, nego se boriti za svoje parče hleba. Nema sumnje da u njenoj muzici uživaju sve generacije. A dokaz tome je i pozamašni bakšiš koji Rada zaradi na privatnim veseljima. Jedan dečko mi je davno poklonio jedan ovako debeo lanac, deblji, znači sa nekim ogromnim priveskom i to je bilo jako skupo, videlo se da je skupo. I ja sam mu rekla, pijan si, kaj ćeš se sutra, molim te, zadrži, ne, nije hteo da čuje, to je bilo u Trogiru. Ja sam to uzvala, nakon si da ne uradim dačko. Vratili smo se i muzičkim temama, jer će, osim u starim, dobro poznatim numerama, verni fanovi Rade Manojlović uskoro uživati i u novim pesmama, jer će pevačici da repertoar postati bogatiji novim hitovima sa dugo najavljivanog albuma. Skopljen je, sve je gotovo, ali ja nisam budala da
bacam, kako bih rekla, bisere... Svinje. Pa neću se tako da se izrazim, ali kad u nešto uložiš mnogo, mnogo, mnogo para, a to je stvarno mnogo para, mnogo nula je u pitanju, vi znate koliko košta jedan album, ja nisam luda da ga prospem sa još 50 drugih albuma, pa da se tu svi bore za tašak sekundu svog nekog, svoje sreće, tako da malo samo da prođe neko vreme. Sve bi da probaš kad da si mlad, bez dozvola. Moram da ti kažem, među ovim izletim albumima ima puno dobrih pesama. Ima stvarno dobrih pesama koje će se slušati i mogu da se slušati. Ali jednostavno kad nečega imaš previše, u tom datom trenutku ne mogu ljudi da preslušaju sve odjedno i da se svakoj pesmi posvete isto. A kolege su snimile stvarno albume, uložili su svi kao nikada, znači i u spotove i u pesme. Ja znam koliko to sve košta, ja se svima divim. Svako će naći svoj put, neki su već izdvojili, neki će malo kasnije, ali opet kažem, zato ja izbegavam tu gužvu. I zato nama nije preostalo ništa nego da naredno druženje zakažemo u znaku njenih novih hitova. Osvrnut ćemo se i na najaktuelnije vesti iz sveta poznatih o kojima se pričalo, pisalo i tagovalo u protekla 24 časa. Pre dva dana je supruga popularnog glumca Miloša Bikovića Ivana Malić proslavila rođendan, a Biković je iznenadio svoju dragu romantičnim gestom. Na svom Instagram nalogu Ivana je podelila fotografiju iznenađenja koje je priredio njen suprug, otkrivajući detalje o proslavi. Romantično iznenađenje obuhvatalo je crveni balon u obliku srca, poklone i pera iste boje, a na jednom od balona pisalo je "Srećan rođendan", i to na ruskom jeziku. Ivana je oduševljeno objavila fotografiju sa suprugom uz kratko, ali dirljivo "sreće". Pevačica Indira Radinović, poznatija kao Indi, uplovila je u romancu sa kompozitorom Zoranom Marjanovićem, o čemu javnost ne prestaje da bruji. Vest o njihovoj vezi iznenadila je mnoge, a pevačica je sada prvi put na društvenim mrežama podelila kako uživa sa njim. Vreli letnji dan, Indi i Zoran proveli su u džakuziju gde su zabeležili prvi zajednički selfi. A osmesi na njihovim licima jasno govore koliko im u ljubavi cvetaju ruže. Mesecima unazad spekuliše se o tome da je brak Jennifer Lopez i Bena Afflecka u dubokoj krizi iz koje mnogi smatraju teško da će izaći. Najlepši holivudski par venčao se pre samo dve godine, a sada se već šuška da je ljubavi došao kraj. Nakon što se Ben iselio iz vile koju su kupili nedavno i za nju platili ogromnu sumu novca, sve jače su glasine da se bliže njihov razvod. Ipak, ono što je ulilo nadu da će brak ostati na visini zadatka jeste činjenica da Jennifer Lopez i dalje nosi verenički prsten i ponaša se kao da se ne dešava ništa od onoga o čemu se spekuliše. Ben je pre nekoliko dana odneo svoje stvari iz zajedničke vile, i to dok je J.Lo bila na odmoru, a sada se pojavila na društvenim mrežama jedna fotografija koja može da ukaže da je ljubavi definitivno došao kraj. Na jednom prestoničkom događaju koji je bio posvećen mamama mališana našli su se brojne poznate dame, ali i buduće mame. A mi smo budnim okom našeg premijernog objektiva ispratili sve. Među prvima pojavila se trudna Ana Rajković, supruga golmana naše fudbalske reprezentacije Predraga Rajkovića. Ovi bračni par već dugi niz godina je u skladnom braku, iz kojeg imaju dva sina. A kako je Ana već ušla u deveti mesec trudnoće, uskoro će njihova porodica postati bogatija za još jednog člana. Period iza nas obeležile su utakmice naših Orlova na evropskom prvenstvu, a ovoga puta Ana nije bodrila svog supruga sa tribina. E pa nisam bila na tribinama, nije mi muž dozvolio, kaže neću da mi se ćerka rodi u Nemačkoj, zezali su se. Pa sam ostala kuća, ali bilo jako stresno, iščupala sam svu kosu s glave, dala sam sve od sebe da ostanem smirena, ali mi nije pošlo za rukom. Ističe da verno prati sve utakmice svog supruga, no ne krije da se oko istih nervira, ali čini se da tu nervozi nije kraj, jer njihovi sinovi već imaju svoje fudbalske uzore. Jednom je idol tata, drugom Ronaldo, tako da da su nasledili, još su mali, vidjet ćemo, tako da što se mene tiče nek budu šta god žele, ako baš izaberu fudbal, šta je tu, pratit ćemo ih, gledat ćemo, navijat ćemo, ali meni, ja mislim, dovoljno stresa. Ali ako oni to budu želeli, mama će navijati do ne znam koje godine.
Nakon što smo se pozdravili sa Anom, pripadnicima sedme sile obratila se i Marija Egelja, koja je nedavno proslavila svoj rođendan, a najlepše iznenađenje priredio je njen sin Aleksa. Sve je raznežio moment kada je Aleksa prišao i meni potpuno onako, zaista nisam očekivala, moj suprug je to snimao i doneo mi buket cveća i to je najveći poklon. Ne to cveće, već ta pažnja, ta sreća, jer dečiji osmeh je zaista nešto što je nemerljivo sa bilo čim. Tako da, eto, prošlo je fino u kućnoj atmosferi, malo posle sa drugaricama druženje, ali ništa sad nešto spektakularno, jer zaista je najlepše sa porodicom. Njen sin uskoro puni 2 godine, a Marija ne krije da je majčinske obaveze ne padaju teško, ali ni ove poslovne, jer je njen najveći fan gleda kod kuće. Od malena, on već, čim sam počela da radim, već je on, suprug mu pokaže i on kaže mama, mama, i obožava da igra kolo. Ja sam dugo igrala folklor, a moj suprug fudbal. Znači, ne znam se šta, da li više voli kolo ili fudbal. I kaže moj muž, on te ovako gleda, mama, mama, i posle 3 sekunde viče kolo, kolo, da tata prebaci. Tako da, bit će neki folkloraš ili fudbaler. Nešto od toga, ali lepo reaguje, zanimljivo mu je, verovatno. Ne znamo koliko je svestan da sam to ja, ali vidi, zanimljivo je jedno bilo na drugoj televiziji, bila vremenska prognoza i on viče mama, mama. Rekao, pa ne radi mama na svim televizijama. Ali zanimljivo, slatko je. Pustili smo Mariju da se pridruži ostalima na događaju, te smo se pozdravili sa njom, a naše naredno druženje zakazali smo već za sutra u Novom jutru, kada će nas izveštavati o vremenskim prilikama koje nas čekaju narednih dana. Lena Kovačević je svoju publiku obradovala novom pesmom pod nazivom Ćao Amore, koja se izgleda posebno dopala Italijanima i zato ne čudi što tamošni mediji već danima unazad pišu o srpskoj pevačici. U jednom danu se desilo da smo imali nekakve intervjue u Nemačkoj, apropo koncerata koje sam imala, i istog tog dana da je taj jedan jako važan veliki portal pisao o meni, o muzici, našla sam ko je autor, pa smo se zahvalili autoru teksta i pokušali da iz maila, ljudi s kojima ja radim kao PR, ali pokušali iz maila da u stvari shvatimo kako su došli do mene, čuli su me na Beoviziji, onda su se zainteresovali i onda su malo, kako kažem, kopali negde, znaš, po internetu, videli svašta nešto interesantno i za kafe, da je bio u inostranstvu i to, i onda tako je u stvari sve krenulo. Ipak ovo nije prvi put da je njena numera doživjela svetsku slavu. Kafe je činjenično jedna pop pesma sa primesama Balkana koja je nekako stvarno otišla u svet, što je fantastično, obzirom na to da ja ipak pevam na srpskom, mislim, ja ne pevam na to je, kako da kažem, mnogo je teško kad dolazite sa srpskog govornog područja da vas neko u inostranstvo čuje. Zato ljudi idu na Eurovizije, Beovizije i slično, jel, pesmu Eurovizije, zato što je to jedna snažna platforma da vas čuju stranci. Sa muzičkih prešli smo i na privatne, one malo tužnije teme, jer je Lena na samom početku 2024. godine doživjela veliku tragediju nakon što je njena majka Nada preminula. Znaš, mislim da će svako koji je ostao bez majke, baš pričamo o majici, razumeti, jer majka je svet, znaš, majka je život, majka je, moj kontakt sa mojom majkom je bio takav da je ona meni bila i najbolji prijatelj i duhovna majka. Sve dobro što sam naučila u životu, što nosim nekako od nje i naravno od oca, ali, znaš, sa tim nekakvim njenim odlaskom, činjenica je da se moj život promenio toliko da nekako postaneš surovo iskren. Više nemaš potrebu da ništa uređuješ i možda, nemoj me pogrešno shvatiti, ulepšavaš. Uspomene na svoju majku čuva pod staklenim zvonom, zaključane duboko u srcu, baš kao i uspomene na detinjstvo kada je sa roditeljima najčešće odlazila na obalu Hrvatskog ostrva. Rat je prekinuo njihovu porodičnu tradiciju, no ove godine Lena je spakovala svoje kofere i odlučila da se nakon više decenija vrati baš na to mesto. Krajnje emotivno, ja sam znala da će da bude tako, jer kogoda je veliki zaljubljenik u more, ko što sam ja, to nisu bila ova letovanja koja mi imamo danas 10 dana jednom, pa krajem avgusta odem na drugo letovanje. Znaš, ovo je bio život na moru. Mi smo praktično pred krajem moje školske godine odlazili i vraćali se da malo kasnimo. Na Lastovu sam sa roditeljima bila, da. To je tako trajalo jedno 10 godina, u stvari do, nažalost, početka rata, kada smo izgubili
kompletno kontakt, ne sa meštanima, sa ljudima s kojima smo se tamo družili, smo ostali u kontaktu, ali izgubiš kontakt sa ostrvom. Znaš, tako da sam ja posle toliko mnogo godina se vratila i to je bilo toliko emotivno i stvarno su me ljudi koji me znaju kad sam bila dete, koje, bila sam godište mog mlađeg sina sada, dočekali onako stvarno, malo je reći, toplo. Nema sumnje da se na ovoj lokaciji prisetila nekog srećnijeg vremena, ali i da je napunila baterije pre nego što pođe u nove muzičke pobede. Hvala vam na pažnji, poštovani gledaoci, istekli su naši premijeni minuti za danas. Vreme je za kratku pauzu, a onda se družimo i sutra u istom ovom terminu rezervisanom za najnovije priče o poznatima. Želim vam prijatan ostatak dana uz program Televizije Pinki i najnovije hitove koje možete slušati na talasima Welcome to Fun Radija na 100.4 MHz. Doviđenje!